Dobar dan, teško mi je da ćutim sad ovako i da čekam. Dobrodošli u tradicionalni četvrti oblak sa Srđanom Janićevićem u organizaciji Mokrogorske škole menadžmenta. Naš današnji gost je profesor dr. Dušan Vujović, koji nam se priključuje iz Vašingtona. Očekujemo svakog trenutka da i on uključi kameru. Dobar dan, profesore, dobro jutro vama. Hvala lepo. Ovde je 8 sati tačno, prema tome. Tako je, pravo vreme. Samo nam fali još i Duško Radović da nam da neku onu najavu, to je bilo do duše malo ranije, u 7:15 ili kako beše u ono. Slušali smo to redovno. Tako je. Pa evo, da pozdravimo sve koji su se za sada priključili preko Zooma i ja verujem da je krenulo i emitovanje preko Facebook Live-a, je li tako? Tako da imat ćemo zanimljiv razgovor. Današnja tema nam je iz ptičije perspektive, pogled iz ugla čoveka koji ima više decenijsko iskustvo u različitim ekonomskim situacijama i izazovima. Za one koji ne znaju, profesor Vujović je diplomac Beogradskog ekonomskog fakulteta, doktorirao pre skoro zamalo pa 40 godina, nešto malo manje od 40 godina. Dobar deo radne karijere je proveo radeći u inostranstvu u međunarodnim organizacijama finansijskim u različitim zemljama, a u dodatku je bio i ministar finansija u vladi Republike Srbije, ako se ne varam, 14. na 18. ili u tom periodu. Pre nego što prepustim reč profesoru Vujoviću, samo pročitam jedan zanimljiv citat koji mi se jutros pojavio na ovim mojim mrežama, a to je jedna od rečenica Mihajla Pupina, koji je povodom odlaska u Ameriku rekao: nisam ja došao u Ameriku kao pečalbar da zaradim pare. Ja sam krenuo u potragu za znanjem, a znanje mi je donelo imanje, a ne obrnuto. Tako da, dobro jutro, profesore, dobrodošli. Kako ste? Hvala, odlično. Evo već skoro mesec dana u kućnom pritvoru od kada sam se vratio iz Beograda. Ali to ovde nije pravi pritvor, pošto ovde svi slobodno šetaju, svi sami primenjuju pravila, prema tome ovde nema policijskog časa. Ljudi šetaju, ali u grupama, porodica, prijatelji, ljudi koji su inače u kontaktu. Supruga, pošto je mlađa i može bolje da podnese rizik, ide u nabavke, a ja otprilike od kuće i radim od kuće i kod kuće, tako da. A je li imate neka ograničenja koja se tiču izlaska, što se tiče godina, starosti, da kažem, stanovnika ili ne? Ovde postoje preporuke, fiksnih ograničenja nema. Ograničenja važe samo u urbanim sredinama gde je velika koncentracija ljudi. Znači tu postoji veliki stepen konfuzije šta je suština ograničenja. Kod nas je otprilike sve se svodi na onaj stari vic: mujo, nemoj ništa da diraš, sve će majmun da uradi. Znači, nemojte vi nigde da idete i mi ćemo svemu da brinemo. Ovde otprilike pravila su: izbegavajte rizične situacije, kontakte sa nepoznatim ljudima ili sa ljudima za koje znate da možda mogu da budu nosioci, izbegavajte bilo kakve koncentracije ljudi, izbegavajte, i glavni problem je u tome što na nekim mestima gde morate da budete uvek postoje ljudi, znači u nekim nabavkama, i onda se ide rano u nabavke ili kasno ili se bira neko vreme, možete da pozovete telefonom ako idete po lekove da pitate da li ima red ili ne. Ljudi obično čekaju, ako ima slučajno red, ljudi napolju čekaju na toj takozvanoj bezbednoj distanci i onda ih puštaju unutra. Ako imaju 3 šaltera, puštaju po 3 čoveka i to se relativno brzo sve reši. Ispočetka je bilo malo panike i pritiska, nestali su potpuno neki neočekivani proizvodi kao toaletni papir svuda u svetu, izgleda, što kaže moj drugar. Nisam ni znao da će toaletni papir da postane hartija od vrednosti, ali to se... Da, to je izgleda ozbiljna postala valuta. Da. Mada depresira, koliko razumem, u poslednje vreme. Ono što je zanimljivo ovde, Privredna komora
Srbije objavljuje statistiku iz dana u dan za kojom vrstom robe iz ove potrošačke korpe raste više potreba ili se smanjuje ili povećava. I to je jedna vrlo onako zanimljiva, korisna statistika. Tako da postoji kriva rasta i pada kupovine toalet papira u zavisnosti od toga da li je ovaj duži policijski čas ili kraći. Tako da pretpostavljam da je danas... Ljudi vada računaju, da, ljudi vada računaju po času koliko im treba. Pa verovatno, pa mi smo poznati po tome da dobro planiramo, inače, tako da to nama sigurno nije neka naročita prepreka. Ima ovakva priča, profesore, da ovi mlađe generacije, naročito ovi milenijalci, razmišljaju kao da je počeo život i svet od njih i nekako se ne pouzdaju na iskustvo ovih sedi glava. A opet, s druge strane, kad dođu ovakve situacije za koje svi vičemo ovo nikad nije bilo, ovo nam se nikad nije desilo i tako dalje, onda se svi okreću kao ovim starijima, pa evo vidimo kako i u vojsci, a boga mi i u nekim drugim službama su počeli da povlače ljude iz penzije koji mogu da budu korisni i da pomognu svojim iskustvom, jer su imali prilike nešto slično da vide. Pa evo, tako bi počeo i sa vama, sa pitanjem, evo, vi ste svašta za svojih koliko, 30 i nešto godina, skoro 40 godina karijere, ako ja mogu da to nekako saberem, svašta imali prilike i da vidite i da doživite. Imali bilo kakvih sličnosti sa nečim što ste ranije u svojoj karijeri mogli da sretnete, ovo stanje u kome se danas nalazi? Moram samo da vas korigujem za godine karijere. Diplomirao sam 74. Počeo da radim u januaru 75. Znači 45 godina je bilo sad u januaru. Da, to pa nije... Ne računajući muzički staž iz Dubrovnika, jedno 4 godine sviranja, znači ima tu, boga mi, blizu 50 godina aktivnosti, nažalost. Pa boga mi, onda je bilo sve vreme dobro održavanje, profesore. Vi ste kao dobar Mercedes koji je izdržao 400.000 kilometara. A ko nov? Da, ali generalka se približava. To. Polako, pa dobro. Elem, ovako da kažem, znači, na studijama smo u Beogradu doživjeli kao studenti, kao mladi ljudi tu variola vera ili kako se zvala već situacija, gde smo otprilike imali poverenje u sistem, svi smo išli masovno na vakcine, neki ljudi su nastradali zbog tih vakcina, pogotovo neke koleginice mlađe, sećam se, koje su bile u drugom stanju ili su izgubile trudnoću, potencijalno decu, ili su deca rođena sa određenim manama. Mi smo svi stajali u redovima i primali tu vakcinu i to je bilo otprilike to. Bili smo pasivni učesnici i ništa se tu nije dešavalo mimo onoga što je zvanično bilo saopšteno. Ništa se nije ni znalo, nije bilo interneta, nije bilo ničega sem ovih klasičnih medija, radio, televizija. Moj drugi susret sa ozbiljnijom krizom, ovde sad ne računam ove ekonomske krize, znači kad sam došao u Ameriku 79. godine, 80. godine je bila kriza strašna i nestao je puter, nestale su sve te stvari, bili su redovi za benzin, rekao ovde je potpuno isto kao u Beogradu i čak i za gvozdene zavese, samo što to ovde pravdaju time da ljudi ne jedu puter zbog kolesterola i uzimaju manje benzina zato što žele da pređu sa velikih automobila na male, a rekao kod nas priznaju da je kriza, ali je situacija, pojavni oblik je bio potpuno isti, znači nije bilo određenih namirnica i nije bilo benzina. I to je bila ta kriza, 80-81. Sledeća moja velika kriza je bila dok sam vodio program u Ukrajini, bio je ptičji grip. I tamo je kriza, boga mi, bila ozbiljna, zato što je to bilo jedno od mesta gde su ova jata kad se sele u proleće i tako dalje i krajem leta preletala i tu se dešavalo da padaju mrtve ptice, da zaraze životinje, ljude i tako dalje. I ono što sam ja doživeo je jedna mnogo bolja organizacija, međunarodnih organizacija. Znači tamo su Ujedinjene nacije imale čitav jedan prostor koji je bio za njih, 10 organizacija raznih i oni su savršeno odreagovali na tu krizu. Imali smo sastanke, koordinacije skoro svaki dan, sve se znalo, plan evakuacije, znao se plan nabavka je prioritet u nabavci svih ovih, tu su se pronaštali bili prvi ovi lekovi protiv virusa i tako dalje, odnosno za smanjenje posljedica virusa i tu sam imao utisak da ceo taj sistem dobro funkcioniše. Za razliku od situacije sada,
koja nekako se razvija haotično. Ima jako mnogo ljudi koji su uključeni, ima jako mnogo profesionalaca. Profesionalci nisu samo doktori, medicinske sestre i epidemiolozi, profesionalci su svi ti ljudi koji u tom sistemu omogućavaju da se informacije prikupe, da se analiziraju i da se mere definišu i sprovode na pravi način. Tada je to, čini mi se, funkcionisalo dosta dobro. Danas stičem utisak da postoje tenzije svuda u svetu. I pričat ćemo malo više o tome kasnije, verovatno. Postoje tenzije oko toga šta treba raditi, postoje tenzije oko toga gde su glavni rizici i kako se uopšte prenosi taj virus. Jedni kažu prenosi se kapljicama, drugi kažu prenosi se dodirom, treći kažu možda živi 3 dana čak i na asfaltu i time se stvara u stvari najveći haos. Jer ljudi u stvari uopšte ne znaju više gde su mesta visokog rizika. Javni transport je očigledno mesto visokog rizika, neposredni fizički kontakti su očigledno mesto visokorizični, ali ove druge stvari ne smeju da se zabranjuju više nego što je potrebno, pošto ako zabranite previše, onda ljudi to doživljavaju kao nerazumno ograničenje i onda počinju da krše pravila. Kad se prekrše pravila, sve odlazi dođavolo. I ovde imate u istoj zemlji gde su isti ljudi, isti običaji, isto ponašanje. U ovim, ja živim u tim nekim da kažemo, gradskim uslovima, na 9-10 milja od Bele kuće, to se smatra gradom, to je ta vašingtonska konurbacija koja ide de facto od Richmonda sve gore do Bostona. Vi imate centre grada koji imaju karakteristike Njujorka, visoke zgrade, velika gustina i tako dalje, i par kilometara dalje imate gustinu, evo baš sam ovde gledao, moja kuća je 16 ari, na 16 ari placu. Još okolo ima sigurno toliko nas troje. Znači, mi smo jedan čovek na 10 ari. Znači, jedan čovek na 10 ari, koliko to ari je 100 kvadratnih metara. Znači, to je minimalna gustina. I tu okolo ljudi šetaju pse, šetaju se ljudi, šetaju se druge životinje. Ovde jeleni trče oko kuće, a kažem na 9 milja odavde, 15 km je Bela kuća. Prema tome, ovde primenjivati razumna pravila uopšte nije problem. Jer ljudi mogu, poštujući pravila, i da nabave sve što im treba. Pošta funkcioniše, dostava sva hrane funkcioniše. Pozatvarali su restorane, ali pizzerije funkcionišu. Sad više ne možete da kupite, što je moja baba rekla, u rinfuzu više skoro ništa. Sad vam već pakuju samoposluzi. Znači ono što je bio, prvo su zatvorili ove food barove, znači ne možete više kupiti salatu da mešate kako sami hoćete, nego imate već zapakovano u celofan, zavijeno i tako dalje. Ne možete više da kupite donace i ostale stvari otpakovano, ni bagels, ništa. Sve je već sada zapakovano. Znači ono što je nekada bilo na stari način, više nije na stari način. Ali to je otprilike maksimalno prilagođavanje. Sve ostalo funkcioniše isto kao i pre, kao i do sada. Mora malo da se sačeka, moraju da se poštuju pravila. Ispočetka je bilo malo nervoze, sada je sve to normalno. Znači, moja supruga ide 2 do 3 puta nedeljno, pošto kaže, ajde da ne kršimo pravila, ti si stvarno u visokorizičnoj grupi po statistici i nemoj da se izlažeš pravilima, a ja sam onda pronašao da sem redovnog posla, koga ima mnogo, ima po kući 1000 stvari da se uradi, 1000 biblioteka koje treba da se preslože, 1000 stvari koje treba da se poprave, sve ono što smo odlagali sada u stvari radimo. To je suština. Ljudi vidim da su dosta smireni, znači nema tu frke, ljudi između sebe lepo sa komšije komuniciraju, jedni drugima nose neke, evo juče je supruga napravila palačinke, podnela našim komšijama i tako dalje, oni nama daju svoju hranu i tako dalje i tako dalje. Znači, tu savršeno sve funkcioniše. U Njujork je nešto drugo. Njujork je negde haos koji postoji u svim urbanim sredinama u Evropi, gde ljudi jednostavno ne mogu da urade u sklopu pravila ono što im je nužno. I ako čovek mora zbog hrane, zbog izvođenja životinja napolje i ostalo, da izađe i kad jednom prekrši pravila, to vam je ono, kad jednom prekršite pravila, posle toga više ne poštujete ni jedno pravilo. I to ekonomisti to znaju jako dugo, oni ovde koji slušaju, koji su ekonomisti, to se zove second best. Kad jednom narušite pravila prvog najboljeg rešenja, posle toga više niko ne zna gde je kraj, šta je dobro, gde da se stane i tako dalje. To je, čini mi se, nešto što se često krši. Znači, ljudi koji definišu ove mere kažu
nemojte ništa da pitate, slušajte nas sve, pa onda daju nerazumna pravila, pa onda ljudi kažu ne možemo da poštujemo ta pravila. Onog momenta kad narušite to poverenje između onoga, a to je suština vlasti, onaj koji daje pravila i kontroliše provođenje pravila, tada ste ušli u poluhaos. To je nešto što ljudi... Ali zanimljivo je, profesore, recimo, da ta vežba poverenja u sistem, to je, da kažemo, to se uči, dosta je to i u teoriji menadžmenta i u pravilima korporativnog upravljanja, poverenje je trust, system trust. Upravo to. I na makronivou, ne samo na mikronivou. Pa jeste. Naprimjer, mi smo, ja mislim, dosta dobro u Srbiji izdemonstrirali to za jedan prilično nedisciplinovan narod. Ja mislim da su ovde i te mere i da se narod pridržava dosta dobro. Ali ono što je meni zanimljivo, a u kontekstu ovog vašeg uvoda, je da li smo mi imali nekad kumulaciju takvu da postoji pandemija i paralelno sa tim takvo ekonomsko uznemirenje, da ga ne nazovem krizom, pošto mi sad još uvek ne znamo koje će posledice iz toga proizići. Ali ako gledate, recimo, lanci vrednosti su se svi pretumbali u najvećem broju industrija. Ako gledamo Ameriku, koja je sa jedne strane bi trebala da bude primer nekog poverenja u sistem, nikad više nije bilo kupovine oružja od strane građana u Americi, ili s druge strane statistike takođe govore da je ogroman broj nezaposlenih koji se javlja u poslednjih nekoliko nedelja. Znači, mislim da je taj broj poslednji put kad sam gledao nekdo oko 5 miliona. To mi je fascinantno, koje su već posledice nečega što bi naoko trebala da bude jedna zdravstvena kriza slična, možda ili ozbiljnija ptičijem gripu ili SARS-u ili ne znam nija šta, kakve je to izazvalo globalne posledice na ekonomiju? Odlično pitanje, to nas u stvari dovodi, po mom mišljenju, na glavnu temu našeg razgovora, a to je šta se ovde dogodilo, koji su suštinski razlozi, ne medicinski, nego suštinski razlozi na nivou upravljanja, korporativnog upravljanja, na nivou makroekonomskog upravljanja i na nivou, čini mi se, može se tako reći, cele logistike, društvene, ne samo transportne logistike, nego neke društvene logistike. I što je duža kriza i što su veća ta ograničenja, to dublje poniremo u to. Pad berze, otpuštanje prvo privremeno zaposlenih, a onda i svih onih koji mogu lako da se otpuste, je reakcija sistema u neizvesnosti. Je reakcija ljudi, posebno malih preduzeća, čak i velikih preduzeća, sa jedne strane. Sa druge strane, znači, to je jednostavno, ako 1000 restorana prestane da radi i kod njih je bilo po 10 kelnera koji su bili svi zaposleni po ugovoru i živjeli su, pretežno su živjeli ne od plate, nego od napojnica, znači od bakšiša. Sada odjednom gube ekonomsku osnovu postojanja. I ti ljudi masovno zatvaraju radnje, svi nadaju se privremeno, ali niko ne zna na koliko. I u toj situaciji imate sistem koji počinje panično da reaguje. Berza se, na sreću, već malo vraća. Berza je prvo imala preveliku reakciju na početku, pa je onda onog momenta kad su objavljene mere i ostale stvari, kad se sada već pomalo vidi kako se projektuje pri datim parametrima izlazak iz ove krize, počinje polako da se vraća u normalu. Ali ono što je novo, to je prvo što je Amerika potpuno promenila tehnologiju života i poslovanja. Znači, ja kad sam ovde bio prvi put 79. do 83. godine, ja sam dobio gomilu pošte, klasična pošta, papiri, marketing i ostalo, veliki telefonski imenici i slične stvari su bili glavni način. A odlazak u šoping, u radnje, gde po znakom navoda razgovaraš sa prodavcem i diraš te proizvode, to je bio glavni način kupovine, gde on tebe ubeđuje od hrane, preko odeće do trajnih potrošnih dobara, do automobila. Ti nisi mogao da kupiš automobil, a da te neko našikanira 3 puta po 2 sata kod 3 dilera da te ubeđuje kako je Ford najbolji ili BMW najbolji ili Mercedes najbolji. Danas to više ne postoji. Danas ti odeš da vidiš auto jedan u bilo koji dealership, najskuplji gde nema nikog, da bi ga video, seo, provozo se 500 metara koliko ti on dozvoli,
To je jednostavno vidiš šta kupuješ i onda tražiš na internetu gde se taj auto prodaje sa najmanjom provizijom. Što on meni kaže, ja ću vam dati dobru cenu. Rekao, nemoj da mi daš dobru cenu, daj mi cenu sa normalnim profitom za tebe i normalnim uslovima za mene. I to je ovde postalo sada normalno, to prepucavanje i taj pomalo modernizovani bliskoistočni pregovori bez čaja toplog su bili model poslovanja. To danas više nema. Ja danas 90% stvari koje kupujem preko interneta. Pod jedan, to je dovelo celu retail stranu promenilo savršeno. Drugo, to je podiglo biznis velikih ovih retail radnje. Sada vidite da recimo Walmart ulazi u taj biznis. Zašto? Zato što su otkrili da oni imaju ogromne prodajne prostore koji su bili loš retail, ali su odlični magazini sada za Amazon-like, što bi rekli, za Amazon stil snabdevanja. Recimo, Amazon je najbolji zato što može u svakoj tački Amerike koja je ogromna da vam 90% roba koju prodaju, a prodaju jako ogroman dijapazon proizvoda, doture za 24 sata, za 36 sati. Druge specijalizovane radnje, ja sam fanatik za muziku, oni ne mogu. Njima treba 7 dana, pošto oni se naslanjaju na standardne transportne kompanije, ovde se zove UPS i USPS i DHL i tako dalje, FedEx i tako dalje, a ovi imaju svoje lance. I ako kupujete neke stvari koje su kod njih, za 24 sata to stigne. Za neke proizvode su retail lanci, kažemo, bespovratno izgubljeni. Znači, proizvodi koji su sitni, koji nisu vredni vaše kupovanja. Kupovao sam pertle. Ti ne možeš više pertle da nađeš u radnji. Ti kupuješ preko interneta gde možeš da kupiš i po dužini koju hoćeš i po boji koju hoćeš i sve ostalo i to sve za 5 minuta. Znači, neke su se stvari do ove krize već promenile. Da. To je s jedne strane nama olakšalo život, a s druge strane ranjivost podiglo strašno. Jer mi se strašno zavisimo od sada više ne prodavaca, ne više menadžera, nego zavisimo od ljudi koji rade u tom lancu. Jer da bi taj proizvod na takav način došao do vas, mora neko da stalno kontroliše i šteluje te robote koji to skidaju sa tih polica i donose. Mora neko to da pakuje. Tu još uvek, čini mi se, je potrebna ljudska kontrola. Pa mora neko transport da organizuje, da to doturi do kuće i sve ostalo. Sistem plaćanja i sve ostalo, tu smo shvatili jednu stvar, da smo u Americi bar jako blizu, to je takozvane cashless ekonomije. Znači da se bez keša sve funkcioniše i ta opasnost, ljudi pričaju u Beogradu da peru novčanice, ostalo to ovde ne postoji. Ja ne znam kad sam posljednji put uzeo papirnati dolar u ruku. Posljednji put vada kad sam u Beogradu menjao, zafalilo mi keša. Znači ovde apsolutno, sem da ideš u mali neki coffee shop, čak se i tamo plaća sve preko $5 kreditnom kartom. To je s jedne strane. A s druge strane, te banke koje su jako skupe sada, one masovno, kad su vidjele da mogu da funkcionišu bez ogromnog broja ljudi, sad se dešava nešto drugo. Biznisi reaguju i kažu šta je nužno se sada vidi u ovoj krizi. Jer mi se krećemo, četvrta industrijska revolucija, mi se krećemo u tom pravcu i stalno su pogađali i nagađali šta je tu bitno, šta nije bitno, šta će ostati, a šta neće ostati. Sad jedno vidimo da logistika postaje primarna stvar bez koje, kao krvotok, bez koje ništa ne može da funkcioniše. A posle toga, da li će neko da ima više jednih proizvoda ili drugih i ostalo, to je nešto drugo. I druga stvar, dobio sam jednu smešnu poruku od prijatelja koji kaže, sad smo otprilike shvatili da je ekonomija u problemu kad ljudi kupuju samo ono što im treba. Znači, sad odjednom, jer postoji gomila tih veštačkih potreba koje ta privreda zadovoljava, bez kojih se može. I ljudi, kad im je ograničeno koliko mogu da kupe, na koliko mesta i ostalo, sada prestaju da kupuju te stvari. A najvažnija stvar, kažete. Ako sam vas dobro razumeo, ili ako dobro zaključujem, jedna od najvećih posledica, to je, da tako kažem, transformacije koja je počela pre ove krize, a sad će biti ubrzana u ovim okolnostima, je da će nam se osloboditi više slobodnog vremena. Da ćemo mi imati kao kupci, potrošači u izboru bilo čega drugog, uključujući i rad. Ako gledate ovaj remote work koji se sad u stvari ubrzava, koji je po Americi značajnije bio primenjen, naročito u Kaliforniji, nego što je, na primjer, bio u ostalim delovima sveta. Vi sad gledate da će razmišljati i poslodavci, pa vidi koja je to efikasnost. Nemam travel expenses,
nemam hotel expenses, ne moram da ljude spajam, ne moram čak ni da imam kancelarije ukoliko mi možemo na ovaj virtualan način. Ili, čuo sam konkretne razgovore, neke kancelarije moraju, ali mogu ljudi da odlaze bukvalno jedanput ili 2 puta nedeljno na posao kada imaju sastanke od personala do poslovnih ljudi koji su došli u posetu, znači i koriste, da kažemo, 1/3 poslovnog prostora. Znači, zamislite da ljudi imaju na 4 točka sve što mu treba u kancelariji i kad nije u kancelariji to zaključa i samo stavi u nekom hodniku. I dođe i uzme Dušan Vujović, otključa svoju kancelariju, laptop i onako nosi sa sobom, a tu ima one dokumente koji mu trebaju i koristi se. Jedna kancelarija vada košta 20-30 skuplje nego plata, razumete? I ljudi, a to će izazvati onda, da kažemo, domino efekat i na cenu nekretnina. Znači, ceo taj centar Njujorka koji je sada najveći problem u krizi je u stvari potpuno veštački centar. Oni ošte ne mora da postoji takva koncentracija na tako skupom mestu. U Njujorku jedan stan koji ovdje košta $100.000 u Njujorku košta 2 miliona. Da. Zamislite, neko plaća 2 miliona samo zato da bi uštedeo pola sata da ne mora da ide iz New Jersey ili pojma nema odakle do Manhattana, a u stvari to je potpuno nepotrebno. Da. I to može da izazove neverovatne promene. A ono što je za mene najvažnije i što je, čini mi se, nešto što svi izbegavaju, a to je jako važna poruka, to je da odjednom se cela uloga sindikata i tih plavih kragni i svega ostaloga svodila na to da univerzalno svi poslovi moraju da se štite. A sad se ispostavlja da su neki poslovi nužni, a neki su manje nužni. I sad odjednom imate potpuno drugu trijažu, da je od industrijske revolucije su sindikati bili prvo zasnovani na plavim kragnama, na industrijskim radnicima, pa se to sad pomera, ovi koji su manje organizovani kao što su uslužne delatnosti i ostalo. Sad odjednom imate situaciju da odgovor sistema glasi, pa nemojte da se žalite, nego evo mi vam nudimo besplatni trening, besplatno promenu profesije, da idete na ona mesta na kojima su potrebe mnogo veće, rizici mnogo manji, a ono što je najvažnije to je da u tom mobilnom svetu globalnom imamo neočekivane pobednike, kao što je Kina postala neočekivani pobednik u proizvodnji. Tako ćete sad odjednom da imate situaciju gde će usluge koje čine 60-65% GDP-a odjednom postati najvažnija stvar. A to je bilo pre poljoprivredne revolucije i pre industrijske revolucije. Znači, kad sad se vraćamo 3000 godina unatrag i kažemo sad sve krećemo iz početka. A najvažnija stvar koja ovde niko ne pominje, a koja je nama koji smo morali da učimo Marksa na studijama, glasi, sad su se u stvari stvorili uslovi da to carstvo slobode, da više ne morate da od 7 ujutro do 4 popodne radite da bi se proizveli patike, čizme, paradajz i sve ostalo, nego će to neko drugi za vas da uradi, a vi u stvari sad imate slobodu. Međutim, šta je ovde sad problem? Problem je kako vi da nađete socijalno korisno zanimanje kojim ćete da se legitimišete, da uzimate sve te proizvode koji su in abundant supply, što bi ovi rekli. Znači, proizvode kojih ima previše, samo ne znamo kako da ih podelimo. Evo, ja sad imam primjer iz Afrike gde ljudi zbog tog straha, Sierra Leone i Liberija, znači zapadna Afrika, na samom ćošku tamo, oni prave gaje, lokalni pirinač, koji više izgleda na pesak nego na pirinač. Ništa ne valja ni po ukusu, ni onaj crni organski pirinač, nego je samo za preživljavanje. Zašto? Zato što naučeni su da imaju strah da će možda ostati bez pirinča. A pirinča u svetu ima 3 puta više nego što treba. I sad umjesto da im neko ponudi tu sigurnost u hrani i da im ponudi, ako slučajno bude nešto, dobit ćete pirinča koliko hoćete, oni se svi plaše i troše ogromnu količinu rada i energije na proizvodnju pirinča, umjesto da troše na proizvodnju, po znakom navoda, na pravljanje puteva koji neće svake kišne sezone da budu uništeni. Eto, i onda imate odjednom, znači to sad sve menja u svetu, sve to menja. Pitanje će znači biti ko će na bolji način da se pozicionira da u svetu usluga dođe do proizvoda koji će biti više nego što treba. Evo vidite primere recimo Samsunga, Apple i ostali koji
koji ne mogu da sačekaju da reklama prethodne generacije zastari, već izdaju novu generaciju. Ja imam 8 još uvek koja se bitno ne razlikuje, ali sad već 20 izlazi, razumete? Znači vi dok naučite jednu generaciju, oni već imaju 3 generacije i očigledno se to i pravi uz pomoć veštačke inteligencije i robota i proizvodi, samo je pitanje ko će to sve da kupi. I pitanje pa znate onaj stari vic kad pita sin ciga, čaleta, tata, kad ćemo da kupimo Golfa 2? A on kaže, pa kad izađe Golf 8. Pa to je to. Ima kašnjenje. Ima mali onaj time lag, ima onaj faktor. Ima time lag, da. Pa dobro, šta bi nam osim ove bile glavne neke ključne posledice ili promene kao, da kažemo, rezultanta ove pandemije u kojoj smo? Evo ja sam inače pratim šta se dešava i šta se piše. Sad sam posebno za ovo pogledao malo stvari. Juče je Svetska banka izašla sa inoviranim podacima očekivanog efekta. Znači to je sa podacima, čini mi se 8. aprila su izašli i kažu ovako, znači svet pad ukupne GDP-a 3,6% u 2020. godini, a oporavak koji će biti 3 puta sporiji nego krize 2008. godine. 3 puta sporiji u smislu vremenskog vremena? Ne, u smislu veličine oporavka. Znači oni su merili koliko je izgubljeno bilo 2008-2009. i koliko se toga vratilo posle toga. Tamo se vratilo više od 100%. Znači taj rebound, vraćanje je bio veći nego pad. Sada se očekuje prvo da će vraćanje biti manje nego pad, a još uvek se ne zna koji će biti mehanizmi oporavka. Čini mi se, sad to možemo da diskutujemo, upravo zato što nisu jasni kanali oporavka. Jer ako se paralelno sa ovom krizom menja struktura, odjednom će se ispostaviti da od ovog šoka, znači kao amortizeri, neki auto samo ti malo amortizer, samo je malo neudobna vožnja, a neki na prvoj toj rupi kad pukne otišlo je sve dođavola. Ovde se izgleda dešava to da jednostavno će neki biznisi da se ispostave kao neefikasni, neprilagođeni i ostalo i neće ni moći da se vrati. I to je nešto što treba imati jako mnogo u vidu kad se daje pomoć. Da ne bacate pare, da bolje tim biznisima ne dajete keš da održavaju postojeći biznis, nego da ne dajete keš da se reorijentišu, da hvataju ono što je budućnost, a ne da pokušavaju da vas postave ono što je bilo. Kao što neki ljudi implicite kažu treba da vratimo industrijsku proizvodnju na nivo koji bi značio 60% društvenog BDP-a danas. To je u nekim situacijama potpuno promašeno, iluzorno, pošto takva industrija. Sjetite se grana nekih proizvodnje floppy diskova, proizvodnje ovog foto papira za kopiranje i faksove i tako dalje. Ta tehnologija je potpuno nestala. Ko sad proizvodi takve stvari? Znači, neko mora da gleda dinamički šta tu može da se uradi. Znači, biće pad dublji. Razvijene zemlje 5% pad po Svetskoj banci, a za ove, što oni kažu, emerging markets and development economies, taj blok, nekad su se zvale zemlje u razvoju, sad se zove ove nove tržišne privrede i zemlje u razvoju, minus 1,6, znači mnogo bolje. Da, nama predviđaju 0,5%, to sam negde juče vidio i danas. Pa to se palo je sa, mislim da vam kažem nešto, ovo svaki dan revidiraju. Fond juče su izašli sa saopštenjem da će utorak, kad izlazi taj standardni njihov takozvani World Economic Outlook, koji izlazi svakog za te njihove sastanke, godišnji i ovaj prolećni, izaće utorak 14. aprila, oni kažu da će od 160 zemalja za koje se projektovao smanjen, ali pozitivan rast GDP-a u 2020. godini i oporavak, sada biti 170 zemalja u svetu sa negativnim GDP-om. I neizvestan je koliki će biti oporavak u 2021. Sada svi već pomeraju i kažu realno je da kriza počne da pada tek negde u trećem kvartalu. Ove statistike Amerikanci su tu mnogo otvoreniji od nas. Oni očekuju da će sve ove stvari negativne na takozvanom ljudskom planu, znači broj obolelih
Pa onda deficiti u krevetima, deficiti u respiratorima, deficiti u ključnim medikamentima i tako dalje, da će to sve biti, da će pik da bude 20. aprila. Do kraja aprila sigurno. I onda očekuju da će to početi naglo da pada. Znači onog momenta logika je, nemamo vremena da vam pokažem krive, ko želi, pitajte ljude, dajte mail, mogu da pošaljem svima te sad cifre. Znači postoji, logika procesa je takva da sada više nije bitno broj povećanja, nego je bitno da delta bude manja i da ta logaritamska transformacija te krive počinje da dostiže maksimum. U ovog momenta kad ste dostigli maksimum, ako održavate sve ove mere, pri čemu ja ovde uopšte ne ulazim u tehničke i medicinske aspekte tih mera, ako ste našli mere koje vas vode ka smanjenju, uzmete bilo koju tu krivu, ako ona još uvijek izgleda eksponencijalno kad je gledate u nominalnim iznosima. Ako pogledate logaritamsku transformaciju, taj nagib počinje da pada i ona počinje da se približava nekom maksimumu. I vrlo je, za razliku od neke normalne distribucije koja postepeno dostiže taj maksimum, ovde se vrlo brzo dostiže maksimum. I ako to uspete da održite, onda ta pojava uz povoljan sticaj okolnosti, više temperature i sve ostale stvari koje ne pogoduju širenju virusa, dobra higijena, pranje ulica i sve ostalo, dovodi naglo do pada. Te trenutne projekcije kažu da broj novih slučajeva treba da padne na 0 do početka juna. A da pad svih tih pojava treba da krene od kraja aprila, znači da se dostigne maksimum. Pri čemu je sada najgore od svega što su strašne posledice. Znači tamo gdje se broj umrlih meri desetinama hiljada, broj tih ljudi i problem koji to stvara postaje fantastičan problem. Ako se sećate filma Amadeus, razumete, gdje je Mozart sahranjen u tu masovnu grobnicu na 300 metara od Ringstrasse gdje šetamo, razumete. Znači to je bilo pre svega kad je čovjek živeo kraj 18. početak 19. veka. Znači to je znači za svega 200 godina to se strašno promenilo. Danas imate problem u Njujorku da oni pokušavaju da iznajme ove hladnjače koje inače voze hranu, da iznajme da u njoj drže preminule dok ne nađu način da ih sahrane, razumete. Znači to je morbidna su priče potpuno. Da. I jako je teško u tim pričama naći neku logiku. Sad to dovodi jednu temu koju sam hteo usput, niste je pomenuli u našim prethodnim komunikacijama, a to je sad odjednom se vraćamo šta je to što nam daje garanciju da se nećemo vratiti u jojo. Pošto McKinsey je ponovo izdao, i to mogu da pošaljem svima, jednu studiju u kojoj kaže da postoji nekoliko scenarija. I taj, da kažemo, glavni, mislim da se to vidi na ovoj kameri, ja mogu to da pošaljem svima. To su neki slučajevi koji pokazuju brzi i kvalitetan oporavak. Da. I znači postoji jedna linija koja meri efekat kontrole, a druga linija, druga horizontalna linija meri efektivnost mera. Ne efikasnost, nego efektivnost. Znači koliko mere dostižu cilj. Bez obzira koliko koštaju. Mi smo pričali ovde svi o tome, 5,1 milijarda će biti u Srbiji. To je jedan deo. Drugi deo je mnogo važniji, efektivnost. Koliko će te mere da dodirnu one koji su pogođeni krizom i da pomogne da se preokrene situacija. Znači ovde mere efektivnost mera. Najvažnije je da mere brzo daju oživljavanje ekonomsko. Jer jedino u ekonomskom oživljavanju ova kriza će biti svedena na neku normalnu meru na dugo. Ako ja dobro razumem, sva i predviđanja međunarodnih finansijskih institucija u stvari na neki način ipak zastupaju teoriju kontinuiteta, ako mogu tako da kažem. Znači, i to je nešto što računamo da bi mogla bude neka srednja verovatnoća. Sad, teoretičari... Samo da vam kažem nešto. Znači, makoliko da je fond konzervativan i uvek gleda samo kratkoročne mere, svi kažu da je posle ovoga sada najvažnije parametre medicinsko-humane držati pod kontrolom, pa je druga stvar neposredna pomoć onima da se ne udave zbog nelikvidnosti, znači to je najvažnije, pa je treća stvar pomoć da se revitalizacija postojeće privredne aktivnosti, a četvrta je da vidimo šta moramo da uradimo na srednji rok. Šta je novi? I to postavlja pitanje
privrede, restrukturiranje privrede, ali mnogo važnije, pogotovo u Americi. To postavlja pitanje, to na dnevni red dovodi pitanje koje je jako bolno. Sećate se da su se tu stalno sporili. Pitanje prirode celog sistema zdravstva. Jer ceo sistem zdravstva, ceo taj kontraverznost Medicare je u tome univerzalna zaštita svima, visoki troškovi, neselektivnost, a sve još uvek sa jako malom prevencijom, a mnogo više intervencijom. I to je nešto što će se vratiti posle ove krize na dnevni red i na major way, što kažu ljudi, jer ceo sektor, farmaceutska industrija i najskuplji delovi medicinskih usluga vuku celu stvar ka skupim i intervencijama koje produžavaju život ili poboljšavaju kvalitet života, a ne žele da se bave stvarima koje su mnogo jeftinije i mnogo više smanjuju rizike od ovakvih situacija. Znači, sistem prevencije, sistem zaliha zaštitne opreme, sve ono što vojska ima po svojoj standardnoj proceduri, ovde su prevideli. I sada se u Americi obraćaju... Da bi naša doktrina, profesore, iz doba socijalizma, Kardeljevska, kombinovana sa eventualno sistemom opštenarodne odbrane, društvenim blagostanjem i tim social welfare konceptom, to postaje nova mantra. Ja ako vas razumem, vi sad meni u stvari treći put idemo na neka naravoučenija koja su neki, rekli bi, neosocijalizam ili neomarksizam u stvari. Pa, sad ću da vam kažem jednu stvar. Znači, ono što je značajno, to je da se mi stalno, pošto smo neumereni u svim tim procesima, ponašamo se kao onaj Occam Razor pendulum, onaj koji se pomera, pa s jedne strane poruši ljude i figure sa desne strane, pa ih onda poruši sa leve strane. Znači, problem tog dogovornog socijalizma nije u dogovaranju, nego u tome što nisu znali da nađu meru u tome, nego u tome što nisu znali da tržište koriste kao objektivni pokazatelj cena, vrednosti i ostaloga. Znači, oni su preterali u tome. Ne može se dogovarati o svemu i beskonačno. Ali praviti medicinski sistem koji će voditi, i vrlo pažljivo moramo da kažemo, ljudi koji imaju finansijski interes u tome, neki od njih su vrlo retki, su medicinski radnici, a većina su osiguravajuće kompanije, farmaceutska industrija, proizvođači opreme medicinske, tu niko ne pita za cenu, razumete? I sada vama je mnogo lakše da vam naprave novi nos nego da spreče nemam pojma, da padnete i da se udarite. Znači da ovi sportisti nose zaštitu pre nego što se povrede, a ne nakon što se povrede. Što bi rekli Rusi, profilaktika je važnija. Upravo to. Upravo to, jer je poenta u tome, a to košta $10 ili $20, razumete? A plastična operacija nosa, koja u stvari ne ugrožava, kod nekih ugrožava disanje i tako dalje, ali košta 50 puta skuplje. I sad odjednom imate situaciju u kojoj u svetu se sve menja. Sve zemlje, Srbija, Ukrajina, za te dve zemlje znam, su toliko postale konkurentne u uslugama zubara i slične male hirurgije, da ovi sa zapada ne mogu da im konkurišu, pošto su ovi kupili najbolju opremu, ona je relativno dostupna i rad je mnogo jeftiniji i oni ljudi nude podjednako kvalitetnu popravku zuba, kako se zove, implante i sve ostale stvari na mnogo bolji način i mnogo jeftinije. U Americi je to postalo toliko skupo da zdravstveno osiguranje to više ne želi da plati. Znači sad, hoću da kažem samo sledeće, da vam pokažem moje račune od lekara ovde, ja plaćam 10 do 20% učešće. I to je 10 puta skuplje nego što košta u privatnim klinikama u Beogradu. Moje učešće. Znači to su enormne cene. Cela ta industrija samu sebe hrani i ovo će sad biti, a većina te industrije uopšte nije spremna da se bori sa ovakvim situacijama. Znači, ceo sistem zdravstva će morati da doživi jednu ogromnu promenu. A to udara u suštinu američkog sistema vrednosti. Suština sukoba između demokrata i republikanaca, sad u ekstremnom vidu demokrata Sandersa, koji je odustao već od kampanje, je u tome što on želi da ponudi zdravstveno osiguranje besplatno. A ovi kažu, čekajte, pa to su milijarde dolara u tom biznisu. Pod jedan i pod dva, oni kažu pa preskupo je za te ljude. Oni kažu, oni koji su nama važni, oni sebi to mogu da priušte.
a oni koji ne mogu da priušte, verovatno nisu ni toliko važni. Ali to niko neće da kaže javno, nego se oni raspravljaju o potpuno drugim stvarima. Uvijek je zamena teze u tim diskusijama. Mi očigledno imamo sistem jednakog pristupa zdravstvu, ali onda moramo da vidimo da u tom zdravstvu balansiramo šta ulažemo u profilaktiku, znači u preventivu ukupnu od obrazovanja u zdravstvu do primjene svega i šta od toga ulažemo u opremu ljude. Imamo jako kvalitetne ljude, ali često kasnimo sa opremom, često kasnimo sa kritičnim stvarima. Znači, to je planiranje u tom sektoru je presudno. Ali to će biti jedna duboka promjena. Ovde žive milioni ljudi od zdravstva i najskuplje usluge se prodaju na svetskom nivou. Posle ovoga to ne može da ostane isto. Vi kad vidite da desetine hiljada ljudi umire zato što zdravstvo koje je spremno da vam promeni sve u telu, a nije spremno da ponudi 16.000 kreveta su kratki sada za intenzivnu negu da bi ljude sprečili da skliznu u situaciju gde pluća potpuno otkažu. To pokazuje svoju nemoć. Jedan sistem koji ogromne pare troši na toj margini, kao što ljudi, razumete, ali s druge strane nije bilo za tako nešto nečim ni tražnje, pa sad to čovjek može isto da razume. Ona je prigušena bila, tražnja je uvek jeste, razumete, ali ona je prigušena, jer da je tih istih, ovde se predviđa sada smanjena projekcija na 80.000 žrtava do kraja ovog ciklusa krize. Da je 80.000 ljudi umrlo podeljeno na saobraćajne nesreće, srce, nervne probleme, ne znam šta sve ne, AIDS i tako dalje, niko ne bi ništa rekao, pošto su to nevidljivi ubice. A ovo je sada postalo vidljivo, ovo sada liči na fokus na tome. Ima neki tekst, sam čitao isto jednog kolege statističara koji je analizirao uzroke smrti u Italiji, sad u okviru korone. I dalje nije korona glavni uzročnik bio smrtnosti u Italiji u ovo vreme. Znači, kad se uzmu svi uzroci smrti koji su dobro, tu je zanimljiv fokus koji je na to stavljen i zanimljiv je kontekst ekonomskog momenta u svetu, kako se to poklopilo. Sad, da li je to i šta je čemu, što bi rekli, uzrok, šta je čemu dalo ubrzanje, to je zanimljivo. Ali da li mi u stvari idemo državnim intervencionizmima različitih vrsta, povećavanjem social welfare-a i ovim svim brigu? Da li u stvari da se približamo kraju liberalnog kapitalizma u stvari? Da li je taj državni intervencionizam će zapravo postati neka globalna doktrina i šta će biti s globalizacijom? U kojoj meri će ti tokovi da budu ugroženi? Pa ovako, moram da vam kažem sledeće. Da dolazak Trumpa na vlast je već bio najava kraja globalizacije kakva se formirala proteklih 20 godina. Znači, de facto on je došao na krilima otpora posljedicama globalizacije srednje klase u Americi. Jer oni su njega u stvari izglasali. Izgubio je popularne, nije dobio popularno, ali je između ostaloga i nejasna pozicija Demokratske stranke oslabila podršku protiv kandidata, znači gospođu Clinton, i prema tome ta dva faktora su bili glavni. I šta je prvo što je on uradio? On je neke aspekte globalizacije doveo u pitanje. Znači, doveo u pitanje naftu, doveo u pitanje sve sporazume i stalno to menja. Znači, on de facto nije pristalica te, da je nazovemo, neoliberalne globalizacije, koja je u stvari počela u 19. veku. Znači, prvo seljenje tekstilne industrije je već bilo u 19. i početkom 20. veka. Znači, nije se to dogodilo juče. Nije posljednji korak prelaska u Kinu se dogodio juče. To je jedan kontinualni proces koji je prvo selio industriju iz Londona ka predgrađima, iz predgrađa ka ruralnoj Engleskoj, a u Americi od razvijenog severoistoka prema južnim državama, pa onda u Meksiku, Latinsku Ameriku, pa onda u Tajland, Tajvan i ostalo. I tek na kraju tog repa su došli Kina, a sad posle Kine već Indija i čitav niz drugih zemalja koji su spremni da rade i za manju platu. Znači, taj proces na nivou sveta kontinuirano traje 150 godina, možda i duže. I sad je pitanje se postavlja da li taj proces može da se nastavi. Druga stvar koja se promenila, to je takozvani Internet of Things. Znači, odjednom vi sada imate veštačku inteligenciju i proizvodnju stvari koja sve te pretpostavke prve, druge i treće industrijske revolucije ukida.
Znači, mislim da odjednom će nam trebati mnogo više, kao što je trebalo ljudi koji timare konje u toj engleskoj preindustrijske revolucije, sad će nam trebati ljudi koji timare te jednostavne robote, koji rade sve te stvari. I sad će odjednom da se postavi ovde, odjednom će se postavi pitanje robota šofera. Jer oni su otporni na viruse, bakar ove ljudske viruse, nisu otporni na robotske, programske. Ali odjedno se postavlja pitanje, znači ova kriza će u stvari s jedne strane da promeni stvari, a s druge strane da ubrza. Jer sada argumenti onih koji žele da čuvanjem radnih mesta spreče takozvanu četvrtu industrijsku revoluciju, odjednom će da oslabe ovde, jer kažu, pa to nam je izlaz iz ove krize. Znači sad odjednom, kao što je ludizam srušen time što je to bio progres, pa su onda na kraju oni posustali u tom otporu industrializaciji, tako će se i ovde dogoditi stvari koje su istorijski ekvivalentne. Znači, moja teza je da ekstremni neoliberalni kapitalizam koji je bio odgovor na ekstremnu centralizaciju staljinističkog tipa će da nestane, pošto i to protivnika više nema. Znači, koncept socijalno odgovorne korporacije je prvo sporenje koncepta neoliberalnog kapitalizma. Znači, to njihovo, ako ja mogu za 50 centi jeftinije da pravim majicu u sweatshopu u ruralnom Tajlandu, ja ću da odem tamo. Ne gledajući prvo šta radim kod kuće time, a drugo šta radim toj deci koja će zbog dolara ili koliko dnevno da izgube svoju mladost, svoju mogućnost da se obrazuju i sve ostalo. Znači, odjednom ta socijalna sfera više nije stigma, više nije, nego odjednom ona postaje sastavni deo. Znači, nije ekonomija zbog ekonomije, nije ekonomija zbog ovih kapitalista, nego je ekonomija zbog toga da svi mi možemo da stvorimo preduslove da živimo. I sad se vraćamo na tezu potpuno izmenjenu, ali isto pitanje, istu tezu iz 19. veka koja je porodila socijalizam i sve ostalo, koji je posle, sjetite se da su bili menševici koji su potisnuti. Sad će možda da se vraća neka menševička varijanta, kao što je nekad bio teorija urbanog socijalizma, koja kaže, čekajte, mi ovde živimo svi zajedno. U Beogradu kao urbanoj sredini su elementi socijalne jednakosti u gradu mnogo važniji od svih drugih elemenata. I sad moramo da spojimo te dve stvari. Ne smemo da dozvolimo da naša fiskalna konsolidacija dovede u pitanje socijalne funkcije obrazovanja i zdravstva i socijale, pošto to podriva samu osnovu društva kao takvog. Ali s druge strane, recimo, postoje neke stvari gdje bismo mogli da budemo efikasniji, a da to nikoga ne povredi. A to je tamo gdje se borimo protiv veštačkih strahova, razumete? Koliko para treba uložiti u obrambene sisteme? To je pitanje socijalnog dijaloga, a nije pitanje dobre volje Regana svojevremeno u Ratu zvezda, razumete, do današnjih lidera nekoga Erdogana koji poručuje jednu vrstu opreme, razumete, i time izazove on je napravio ogromnu tenziju između Turske i Amerike, da ne biram Srbiju kao primjer. Ogromnu tenziju između Turske i Amerike time što je rešio da kupuje S-300, S-400 sisteme od Rusije. Znači on čovjek reskira nešto što mu je bila fundamentalna osnova i strateške pozicije i ekonomske pozicije i svega, zbog toga što je njemu došlo u glavu da je to jako značajno. To su stvari koje su već nešto što nije sastavni deo te nove socijalne agende. Nije, to je više, rekli bismo, stara škola. Pa stara škola, nemojte da me pitate ništa, ja sve znam i ja ću to da uradim. Znači, to se tamo jako dobro vidi, razumete, da je on čovjek, Turska je ogromna zemlja, moćna zemlja i ostalo. On žrtvuje i nove investicije i poziciju na svim tržištima i sve ostalo zbog toga što on ima fiks ideju da je odbrana koja njega štiti od mogućih političkih udara i svega ostaloga ili bilo kakvih. Znači, to je za njega mnogo važnije. To je nešto što u svim normalnim zemljama, i sad se vraćamo na Kardelja, to treba da bude deo tog socijalnog dijaloga. Znači, to je ta važna stvar da ljudi treba da kažu, dobro, onda ćemo kao Švajcarci svi da idemo 3 nedelje godišnje na obuku i da imamo kod kuće kompletnu opremu i sve ostalo. Znači, društvena odbrana i samozaštita i tako dalje je nešto što onda postaje socijalno mnogo realnija alternativa profesionalnim vojnicima koji se ponašaju sa političarima na predvidivi način. Tačno. Pa vi ako gledate recimo kako se to klatno pomera da kažem, u upravljačkom smislu ili korporativnom smislu u vreme kada smo mi
učili da postoji društveno odgovorna, da kažemo, proizvodnja ili privređivanje i da je tu nije važan profit, nego je važan dohodak. U to vreme je bio jek liberalnog kapitalizma i nastanak i japi pokreta i razvoja korporaciji, bujalo globalizacije. Mi počeli da učimo decu u tranziciono vreme u Srbiji da je liberalni kapitalizam osnovna mantra, već tad je u Americi i Kanadi je počelo da se uči da je taj takozvani caring kapitalizam. Triple bottom line, social responsibility, ecology, sustainability i tako dalje. Znači, fascinantno je kako se to u suštini, kako ta informacija o vrednostima malo sporije putuje nego što bi čovjek očekivao. Mislim da je poruka, što nemamo mnogo vremena, poruka je da ne treba se truditi da se dokaže da je jedna škola čista u pravu. Sad, ovaj novi pristup, i to je ono što se meni ceo život u karijeri u Srpskoj banci sviđalo, to je taj pristup orijentisan na rezultate. Znači, u meri u kojoj je to normalno i logično, socijalna odgovornost i dijalog i sve ostalo. U meri u kojoj je to logično, preduzetništvo. Ne možeš ti, ako ubiješ preduzetništvo, onda ćeš izgubiti tu ključnu energiju koja je stvorila neke stvari. Jer jednostavno, preduzetništvo u okviru države ima ogromno ograničenja. Ono može da se ispoljava u nekim stvarima, ali u većini stvari ne može. I zato imate problem da imate svega, ali nemate čarape žute koje vam trebaju ili plave i tako da. Znači, to smo sve prošli. Suština je znači, da odatle učimo. Ono što je za nas bitno, mislim da ova kriza pokazuje da sukob, politički sukob, nema smisla van realne ekonomske sfere. Znači, nije i to je, čini mi se da možda se pomerimo kao ovim merama racionalne reakcije na ovu situaciju. Nije poenta samo bacati pare iz helikoptera, nego je poenta kao kod lekara, poenta je trijaža da vidimo odakle potiče problem i kako taj problem, taj požar možemo da gasimo. Vi možete sa 2 kofe vode da sprečite požar u prva 2 minuta. A posle 10 minuta ne možete ni sa celom cisternom. Znači, poenta je u tome da vidimo gde se dogodio likvidnostni kolaps, koje firme su zbog ovoga kolabirale, pri čemu to nije isto. Znači, imaju, između ostaloga, hoteli, moteli, restorani će imati kolaps likvidnosti, ali zato što je stao biznis, a ne zato što neko može. Znači, ne možete sad vi restoranu da date 20.000 evra i da ih vratite u biznis kad im to ništa ne pomaže. Oni su u kolapsu onoga što rade. Core biznis je u problemu. To je nešto što ljudi moraju da razumeju, da nema smisla davati transfuziju nekome kome treba, razumete, open heart surgery. Vi možete, znači tog momenta njega treba priključiti na veštačko srce, a ne davati transfuziju ako negde krv lifti, razumete? Da, ali teško je tu opet, pa s druge strane, da država bude i krajnje selektivna, jer to zahteva stvarno... Ne mora država. Zato, znači, to je dobra strana. Država treba da kaže, procenjujemo. Mi smo, da ste vidjeli, Savez ekonomista Srbije objavio jedan papir koji se velikim delom, između ostaloga, koristi u formulisanju tih mjera, ali samo kaže, jedna stvar je likvidnost. Jer šta se dogodilo? Dogodilo se da se zbog poremećaja koji su nastali, neki biznisi, gde biznis kao takav nije sporan, znači ima i elemente ponude, sve tu, i proizvodnju, stvaranje proizvoda i usluga i tražnju, sve je tu. Samo je došlo do kašnjenja u snabdevanju rezervnim delovima, pa im treba više obratnih sredstava, pa imaju veće zalihe, pošto ne mogu da prodaju, nema transporta, pa imaju veće probleme u naplati realizacije. Oni samo kažu, umjesto da radim sa 100.000 evra radnog kapitala, meni treba 200.000 evra. A banke imaju problem da nemaju višak para, da je to za njih sporno bacanje para. Tu će se bankari naljutiti na mene, jer banke gledaju po svojim parametrima. I on kaže, tebi se ništa nije u biznisu promenilo, zašto mi sad odjednom tražiš duplo više obratnih sredstava? Pa on kaže, zato što se u tvojoj tabeli ne vidi to da se meni povećalo vreme, da ja moram 3 puta nabavku da pravim zato što ona kasni i meni ne stiže. Ja gledam šta mi stiže, a ne koliko sam poručio. Zato što mi proizvodnja traje duže, radnici nisu tu, pakovanje nije tu, transport nije tu i tako dalje i tako dalje. I sad,
u normalnim situacijama gde banka radi po principu know your client, znači ko poznaje banka suštinski svoje klijente, ona će se prilagoditi i reći ovo je opravdano, a ovo nije. Ovom Peri treba dati samo za plate ako mu država ne daje za minimalne plate i čekati da prođe kriza, da vidimo tada situaciju. On ovo garantuje svojom imovinom i da vidimo u junu ili julu da li taj biznis posle ovoga može da oživi ili ne. A u situaciji gde je potrebno čisto upumpavanje, ako ovi veliki biznisi i srednji budu čekali likvidnost, oni će da crkne lipši magare do zelene trave, razumete? Znači, to je potreba da budete, tu su potrebne diskrecione odluke. A ne u tome da će da dobije Žika ili Pera, nego da će da dobije onaj kome to nešto čini. Naravno. To su svi uradili u svetu. Mi otprilike, vrlo nam je brzo prošao ovaj sat, profesore. Mi obično volimo da uključimo nekog od ljudi iz publike sa pitanjima i već imaju neka pitanja koja stižu. Pa ja predlažem da mi još pokrijemo još jedno pitanje koje ujedno je i stiglo na ovom našem spisku, a u stvari je i stiglo i od ljudi koji nas slušaju, a tiče se ovih mera i tiče se Srbije, da tako kažem. Danas treba da budu te mere usvojene, donesene koje se tiču privrede Srbije. Pa kako to vama izgleda i da, kako je vaše mišljenje? Znači neke od tih mera smo već komentarisali. Savez ekonomista Srbije je pokrenuo jednu razmenu mišljenja. Ekonomista je izašao pre petka, pred nedelju dana. 2 dana pre nego što je Vučić prvi put pomenuo te stvari na televiziji. Znači, mi smo izašli sa tim u petak, 2 dana pre toga. Znači, pre svih, znači nismo nikoga kopirali ni slušali. I pitanje je bilo kako to da se definiše. Rekoh, jedna stvar smo već diskutovali, to je gde treba, šta su neuralgične tačke, gde treba intervenisati. Drugo je bilo jako važno i ponovo sada zvučiće neoliberalno, a to je da mere moraju da budu linearne sa minimumom diskrecionog odlučivanja, pošto mi pravimo greške u diskrecionom odlučivanju. Znači, banke moraju da budu odgovorne o tome šta rade i njima treba predati gomilu stvari. Fiskalne mere trebaju da budu dominantne i svi u svetu to rade. U svetu je prosek, sad da ne pokazujem grafikone, prosek je negde oko 5%. 5,1 milijarda koje se priča sada, uključujući garantni fond i ostale stvari koje nisu direktan trošak, i oko 10%, malo preko 10% GDP-a, to bi trebalo da je više nego dovoljno pri postojećim parametrima ove krize. Mnogo je važnije u stvari da to dođe brzo i da ide na prava mesta. Znači, ovo nije vreme da se podržavaju politički i rođački prijateljske firme, ovo je vreme da se podržavaju vitalni, po znakom navoda, vitalni delovi privrede. Kao što će lekar se truditi da obezbedi rad vitalnih organa kad se dovede neku u urgentni centar, to je najvažnije. Šta vam vredi da vi sad radite neke druge stvari ako čovek umre zbog insuficijencije srca ili nemam pojma čega, što je opasno po život. To je najvažnije. Ove interventne mere su vremenski definisane. Kriza je istovremeno mogućnost da se urade neke korektivne mere na duži rok. Jer ova će kriza pokazati, kao uvek, kriza je mogućnost da se napravi neki novi početak i neke nove stvari. Znači, treba da preispitamo neke stvari za koje znamo da nisu onakve kako mislimo da jesu. Znači, nismo mi toliko dobri kao što Doing Business to pokazuje, pošto Doing Business je beauty contest, što kažu ovi ljudi. To je takmičenje o nekim parametrima, a suština je da pitate, ja kažem, nemojte da pitate one koji su uradili investiciju u Srbiji, strance i naše ljude, nego pitajte one koji nisu uradili, zašto nisu uradili. To vam je pravo ograničenje. Znači, moramo da promenimo način na koji gledamo i dijagnozu radimo. Znači, pitajte one nemačke firme koje su posle 3 pokušaja i 3 meseca rekle, dobro, ipak ovo nije za mene. Pitajte njih šta je problem, a ne one koji su uspeli da nađu Žiku u Stepojevcu i Peru u Nišu i tako dalje. Znači, oni su se snašli. Oni koji se snalaze, oni su pronašli način kako da u nesistemskim uslovima nađu rešenje. Pitajte one koji nisu našli, jer to su naši dugoročni problemi. I za naši dugoročni problemi su, između ostaloga, da shvatimo da posle ove krize da moramo da budemo okrenuti ovim stvarima u budućnosti. Ali inače,
Mere su, znači onaj deo mera koji je direktna intervencija za likvidnost, to sam već rekao, to je savršeno na mestu i to je u redu. On je deo mera koji pravi garantni fond, koji će obezbediti bankama, znači fond, Međunarodni monetarni fond to jako lepo kaže, intervenišite, ali nemojte da rasturite osnovu poverenja bankarskog sistema, pošto bankarski sistem ima para. I u Srbiji bankarski sistem ulaže mnogo više para u državne obveznice nego što bi to bilo logično. Nemojte sad to da im zabranite, nego se pitajte zašto oni to rade. Zašto je za njih ulaganje u tu privredu mnogo rizičnije. To je ono što je suština koju niko ne postavlja. Zašto te banke to neće da kažu? On dođe i gleda i on bi investirao u privredu, ali ako njega nešto ne zadovoljava, ako on vidi neki rizik koji kolateral njemu ne može da pokrije, on će pre da uloži pare pri manjem prinosu u državne obveznice koje su mu sigurne i između ostaloga nego da ulaže u privredu. Ovaj garantni fond je korak između, da se država pojavljuje kao garant, da se na ovom celom planu ulaganja pojave korporativni bondovi koji će pružiti mogućnost i bankama i svima koji imaju novac da ne ulažu spekulativno samo u stanove i samo u državne hartije, nego da ulažu u tu privredu koja ima šansu da se izvuče. Znači, to je jako zanimljiva mera. Ali, pazite, nju treba fino definisati, razumete? To je suština. Jer ona daje sa 2 milijarde, to je odličan zamajac. Jer u Srbiji je, setite se, tržište kapitala je započeto na početku reformi, pa je oživelo u tom navali privatizacije, pa je posle toga splasnulo zato što nismo pronašli načine da upravljamo tim tržištem. Biću ponovo kritičan, nije pronašlo zato što dva ključna igrača u tome, ne država, dva ključna igrača, veliki preduzetnici koji su mogli da idu na to tržište kapitala, su rešili da im je lakše da preko banaka ubeđivanjem dobiju pare, nego na tom tržištu. Na tržištu su morali da daju prospekt, šta će da rade, kako će da rade, da tržište ocenjuje rizičnost njihovih projekata. Oni to nisu hteli. To je, znači, ubilo stranu tražnje na tržištu kapitala. A na strani ponude su ljudi rekli, zašto bih ja ulagao u neke eksperimente koji su ovde nepoznati, ti su ljudi muvatori i ovakvi i onakvi, bolje da ja uložim u stanove, ma koliko rizično to bilo. I jedni i drugi su nadrljali. Ovi su u bankama dobijali lako pare za projekte sumnjive profitabilnosti, a ovi ljudi su uložili u stanove, napravili babel i sami sebe uništili. Da. Pa dobro, to je ipak klasična tranzicija. Ipak mi znamo kroz što smo prodali, su dečije muke kroz koje smo mi morali... Sad se vraćamo, znači sad se naučivši to, sad se vraćamo tržištu kapitala i kažemo, hajde da država tim garantnim fondom bude u poziciji da pomogne izdavanje korporativnih bondova i da ljudi mogu da ulože u to tržište i banke između ostaloga, da se pokrene taj zamajac prirodnog rasta. Pa evo, ja sad da pozovem nekog iz publike, ako hoće da digne ruku, da postavi neko pitanje, a dok se to ne desi, neko vas sad sluša, profesor, i kaže blago njemu, kako je on imao sreće. Znači, otišao je u Ameriku još kad je bilo ono dobro vreme. Usavršio je taj levičarski koncept na Berkeleyu, gde je inače, to će sad postati najmodernija ponovo škola, jer Berkeleyevci su social welfare, ceo taj koncept, ceo kali, celo društvo tamo je u ovoj vrlo moderno u sadašnje vreme i za sadašnju školu mišljenja. I onda pritom ste se izvukli da niste ministar finansija sad u ovo vreme, nego ste bili one 2014. To bi mogao neko da izvuče pravilan zaključak kad bi tako nešto rekao? Pa, prvo, ništa nije slučajno u životu. Znači, to na Berkeleyu sam bio, mentor mi je bila pokojna profesor Irma Edelman, koja je bila, da kažemo, najbolja drugarica moje profesorke u Beogradu, Radmila Stojanović. I ja sam bio kod Radmila Stojanović i kod Ljube Mađara, imao sam i ljude koji znaju tehniku i ljude koji znaju socijalnu stranu i ja sam pokušao da spojim te dve stvari. I na osnovu tih znanja sam i otišao u Svetsku banku. Da li je bilo slučajno ili namerno, ne znam. Znam da sam 2 dana posle dolaska iz vojske otišao na intervju za Svetsku banku i prošao. Nećete verovati, primali su 25 od 5000 na svetskom nivou, ja sam prošao, prema tome, vjerojatno sam imao i sreće, ali teško da je samo sreća mogla tu da presudi. I onda sam proveo veliki deo života u Svetskoj banci, dok je Svetska banka bila malo drugačija ustanova, pa sam se onda vratio u Srbiju.
i bio u Srbiji do početka, do Ante Markovića. Kad je Ante Marković rekao dinar je konvertibilan i sve može, ja sam rekao u redu, ja ću da se vratim u svetsku, odnosno u Berkeley prvo, pa onda u Svetsku banku. Suviše je to bilo lepo da bi moglo da traje. Ja sam uvek bio za tu balans između realne ekonomije, nikad ne napuštati elemente realne ekonomije, ali uvek imati u vidu da je ekonomija za ljude, a ne za ideologije i za političke partije i ostale stvari. Prema tome, nikad nije sreća. Uvek je to bilo namerno, uvek je to bilo sa nekim ciljem i ja mislim da sam u tom cilju, ja sam se vratio posle penzije u Srbiju sa namerom da pomognem. Znači, moji dobri drugovi su me rekli da postoji šansa i mislim da je postojala šansa, mislim da je postojala potreba i mislim da smo uradili dosta u periodu 2014-2018. Toliko je toga urađeno da se i dalje to sve drži. Znači, to je jako značajno. Ja se više šalim kad to kažem, jer kad bi čovek gledao šta ste vi uradili u tom periodu od 4 godine, to verujem da ogroman broj ljudi nije uopšte očekivao i nije se uopšte nadao u to vreme 14. 15. da ćemo mi uspeti da napravimo tu vrstu finansijske konsolidacije. Tako da kada bih sad gledali i sa istom dozom se nadali da će i ove mere da urode plodom, da ovo što bi rekli što radi mlađa, novija garnitura, to bi ipak moglo da Srbiju dovede u još jedan rezilijentniji položaj, da tako kažem, i u ekonomskom i u socijalnom smislu. I tome se svi nadamo. Samo da vam kažem nešto. Znači, kad sam bio mlad, živeo u Dubrovniku, onda smo zimi i leti zarađivali pare svirajući po hotelima, a zimi zarađivali pare. Uvek smo zarađivali pare. Kad smo bili vodiči, ovi penzionisani Nemci i Englezi su dolazili od oktobra do maja. I onda smo autobusima Setra, Dubrovačkog Atlasa, bili pratioci tih ljudi i tura je išla Dubrovnik, Herceg Novi, Kotor, pa Lovćen gore na vrh Lovćena. I jedna stvar je na mene ostavila utisak. Autobusi su manje više isti, ali ne znaju svi šoferi, znači programi su manje više isti, ali ne znaju svi šoferi da izvezu serpentine od Kotora do vrha Lovćena. Prema tome, ono što je značajno u ruke Mandušića Vuka, razumete, mora puška da bude ubojita. Nije dovoljno imati program na papiru. Znači, mi smo 2014. godine u julu, ja sam postao vršilac dužnosti 15. jula, otprilike, polovina jula. Imali smo već konture programa 20. augusta. Mesec dana se vodio dijalog oko toga da se to prihvati. Program je 1. oktobra David Lipton rekao da se slaže, iako je program formalno prihvaćen tek 20. februara ili polovinom februara i već krenuo da se radi, njegova reč je bila presudna. On je na tom sastanku od 45 minuta umesto 30 minuta koliko je davao svima, moji prethodnici su dobijali po 15 minuta, posle toga je bio zauzet i prekidao sastanak. On je čovjek kupio program i on je čovjek poverovao da to možemo da uradimo. I posle toga je presaldumio ceo tim je došao 20. novembra, potpisali smo dogovor sa njima, staff agreement sa njima i od tada je sve bilo stvar tehnike. Tehnika nije ni malo jednostavna, ali morate prvo da znate kuda idete, da imate sve elemente toga i onda da istrajete u tome. Znači, ne može na pola i postoji jedan deo u ovom programu koji odudara od te logike, a to je tih 100 evra. Što Fiskalni savjet već rekao, da ne ponavljam. Tih 100 evra, te pare iz helikoptera, to može pametnije da se uradi. Šta meni znači? Ja ću kao penzioner dobiti 100 evra. Procedura da se ja odreknem tih 100 evra je komplikovanija od vrednosti tih para. Kao što sam svojevremeno, da bih platio porez na dohodak, trošio više na taksi i na zaustavljanje u Beogradu nego što je bio porez. Znači i ovde, razumete. Prema tome, to su mere koje su politički popularne, ali ekonomski teško da mogu da se opravdaju. Srbiji ne znači ništa 300 miliona. Srbija treba da bude racionalna u svojim izborima i treba tamo gde se donose diskrecione odluke, one trebaju da budu, to je suština, ne možete bez diskrecionih odluka, one trebaju da budu takve da pojačavaju efikasnost i efektivnost. Znači, efikasnost u trošenju sredstava i efektivnost u dostizanju cilja. I da pojačavaju tržište, a ne da odmažu tržište, ne da tražite rupu u zakonu, nego da pomognete da tržište funkcioniše. To je suština uvek bila. Ako to uradite,
A onog momenta kad pređete taj Rubikon, posle toga sve stvari rade za vas. To je suština. A dobro, to je posljedica, to je, da tako kažemo, u alhemiji, u algoritmu svakog tog turnarounda. Znači, prvo mora da boli, a onda mora da se istraje do svakog detalja. Nema izuzetaka, jer inače bude ono što Rusi isto zovu, to sam video kad sam tamo živeo, večni remont. To je nešto što nikad do kraja ne završiš. Započeo si, ali kraja mu nema. Eto, i onda gube svi motivaciju i entuzijazam. Zapustili proces. To je to. Evo, imamo vašu studentkinju jednu koja hoće da se uključi, verovali ili ne, pa ćemo na njoj da završimo. Maja Suđicki. Ima neko pitanje, pa ćemo da je pustimo. Maja, da se čujemo? Ili vi čujete? Ja ne čujem. Ja je ni ne čujem, ni ne vidim, ali ona je tu, sad ćemo da vidimo. Majo, da li nas čuješ? Da vidimo. Majo, da li se čujemo? Ne čujemo se. Dok čekamo, ja da kažem samo jednu stvar. Ljudi su postavili pitanje, imamo li mi para za to? Od pitanja u intervju na televiziji do pitanja svih ljudi. I moj odgovor je, para je uvek bilo za dobre stvari. Znači, prvo imamo dovoljno fiskalnog prostora da započnemo stvari, imamo dovoljno prostora, pošto ove garancije idu u dug, a ne idu u tekuću potrošnju, imamo dovoljno prostora u smanjenom dugu da te garancije stavimo tamo. Sada više nismo u situaciji da nam svaku garanciju računaju kao 100% dug. Bili smo na početku ovih reformi u situaciji da kaže, znam mi to kod vas, svaka garancija se pretvori u plaćanje, prema tome nemojte da nam pričate, mi to vama računamo kao dug, to više nije tako. Evo, Maja se pojavila. Izvolite, Maja. Majo, se čujemo? Mikrofon pritisnite. Evo, se čujemo, Majo? Dobro, da ja nastavim da ne gubimo vreme. Znači, juče je Kristalina Georgijeva izašla sa podatkom da je fond dobio 1000 milijardi, 1 trilion dopunskih sredstava za interventne mere i još važnije dobio je 100 milijardi za ova njihova dva fonda, Rapid neki Financial Instrument i Rapid Credit Facility. Rapid Financial Instrument je za sve zemlje, gde može se priznati ostaloga i Srbija, a ovaj drugi Credit Facility to je za nerazvijene zemlje. Ali 100 milijardi je mnogo para. Znači, fond ima gomilu para. Svetska banka je izdala bond od 500 miliona, ali to su trajne pare. Ove fondove su privremene pare. I spremna je verovatno da podigne na tržištu dovoljno, pošto ona pravda potrebu za povećanim ulaganjem u sisteme veće otpornosti zemalja na sve vrste rizika. Mi smo imali to za infrastrukturu, imamo taj Rapid Withdrawal, ili kako se već zove facility, drawdown facility, koji služi za slučaj poplava infrastrukturnih i drugih nesreća da se povlače sredstva, da se interveniše, pošto je kod te poplave 2014. su sekundarni ekonomski efekti bili duplo veći od efekata šteta u poljoprivredi, na putevima i svemu ostalome. Znači, Svetska banka i fond imaju ozbiljne planove, to saopštavaju, fond će izaći sa detaljima sledeće nedelje i to bi moglo vrlo brzo da funkcioniše. Poenta je u tome što oni ne žele da ljudi ne rade ništa, nego samo žele da dodaju sredstva, da likvidnost i inicijalna sredstva ne budu problem. Znači, to oni nude. Privatni sektor je spreman da se uključi i ova garancija za korporativne bondove čini mi se da je značajna, a najznačajnije od svega to je da moraju da se postigne veći nivo međunarodne koordinacije. Znači, pokazuje se da je svet jedan i da ne možete tek tako da se borite protiv ovih rizika. Ispostavilo se prvo da je protok ljudi, informacija i virusa ogroman i one knjige koje su bile o tome da su bili ratovi, razumete, germs su bili između ostaloga i jedna od oružje, ali i ovi virusi su bili glavni efekat. Vreme velikih epidemija, ovo mi podsjeća na one klasične epidemije iz srednjeg veka, gde sve staje zbog epidemije. Nadam se da ćemo izaći ne samo sa programima, nego sa boljim razumevanjem problema i budućnosti. Pa to sigurno. Evo, ja sad gledam još ovo šta je bilo dalje, da kažemo, od ovih pitanja, pa jedno pitanje se odnosilo na promenu moralnog konteksta
posle krize, mislim da smo to već i odgovorili po promeni moralne paradigme odgovornosti i korporacija i država i društava. Čini mi se za nas jako važno da smo ovim prišli bliže definisanju o tome šta je granica ličnih sloboda. Znači, granica ličnih sloboda je omeđena slobodama i pravima drugih ljudi. Prema tome, vi imate pravo da radite sve, ali do granice da ne počnete. Znači, kao što smo to nekad u kućnom redu znali da je buka posle 10 sati uveče, sada je to i kretanje i izlaganje rizicima i sve ostalo. Tačno. Pa dobro, ovo je, profesore, bilo veoma informativno i u suštini dosta optimistično o čemu smo razgovarali. Ja sam izvukao razne zaključke iz toga, ali suština je da resursa ima, da nismo u tom smislu niti je svet, niti smo mi u lokalu siromašni da nećemo moći da kroz to prođemo, osim ukoliko ne budemo bili siromašni idejama i prilagodljivosti da se u suštini naviknemo na neki novi model i na vreme koje je ispred nas. Tako. U našem pamćenju postoji jako mnogo korisnih stvari iz socijalizma. Postoji samo jedna loša koju smo naučili, a to je da možemo da ne radimo, a da živimo. Tu treba malo da svedemo na neku razumnu meru, a sve ove ostale stvari oko socijalne odgovornosti, oko dijaloga i ostalo treba da oživimo i da na tome profitiramo. Tačno. Hvala vam puno, ostajte zdravo i gledamo vas nekom prvom prilikom sledećem koja se ukaže da dođete u Beograd. Ja ću vrlo rado da dođem. Čim nam omoguće da putujemo, ja ću doći. Tako, i ja se nadam da ćete nam biti gost na Mokroj Gori na nekom od foruma koje budemo pravili i da imamo priliku i da se družimo i formalno, da razgovaramo i neformalno. Ja Mokra Gora mi je uvijek bila usput, jer ja sam obožavao da vozim preko Mokre Gore na Višegrad i dole preko Tjentišta, tako da tamo nikog nema i predivni su krajolici. Imamo gore nekoliko gitara, tako da to uvek i rezervne žice i trzalice i tako da tu ako ima neko ko zna da svira, uvek je dobrodošao, tako da... Imam gitara, sad sam nešto sam brojao, između 30 i 40. Pa, eto, to je to. Hvala lepo. Puno vam hvala, uživajte u danu današnjem i... Pozdrav svim ljudima koji su pratili ovo. Ako neko želi da me kontaktira, slobodno dajte koordinate i Viber, i Whatsapp, i Skype, i e-mail. Hvala vam, profesore, prijatno, doviđenja. Hvala vama, prijatno, doviđenja.